Ja sam ove nedelje probao neke varijante, naravno, to što mi treba za sutra. Da vam budem precizan, do kraja sutra treba igrač na postavljenu odbranu koji može da napravi jedan na jedan, koji može da, iz nekog prekida, iz nekog solo akcije, da razbijemo taj bunker. Sa strane centar šut i ko će to da završi. To sve diktira tim. Mi juče smo probali nešto, nisam bio zadovoljan. Tako da imamo i drugu varijantu, naravno da moram da preuzmem maksimalnu odgovornost i to činim, Za prolaz u sledeće kolo moram da pronađem tim koji će da pobedi sutra. Biće promena u ekipi, biće promena, ali uslovljene su zbog čega ne mogu da vam izdiktiram tim, jer čekam da se završi trening da vidim ovi roviti igrači koliko će moći. E, to je jedina stvar koju čekam. Ovo sam vam odgovorio, Dujmović će da brani, Mlađović neće da igra. Ovo drugo je, zavisi posle treninga. Mogu odbranu da vam izdiktiram ako vam to pomaže. To će biti Aksentijević, Tolor Dava, Jovičić i Maka. Ovaj dečko Francuz. To je odbrana, Pejović ispred njih. Sava Petrov levo gore, Štula u špicu i Jovanović desno. Ostaje dilema dva vezna. Imamo četiri, dva će igrati. To zavisi sad, posle treninga ću doneti konačnu odluku, da ne mislite da nisam spreman, spreman sam za sve varijante, a jedini cilj je pobeda i prolazak u treće kolo. Kako ćemo to ostvariti, to ćemo sutra morati svi zajedno da dodamo tih 10% na ovih 100 i to je prolazak.